reći ću ti nešto. Imao sam atlas u osnovnoj školi, još vreme stare Jugoslavije, na kome su granice Evrope bile obojene tako jakom crvenom bojom, da je Evropa podsjećala na iskasapljen kao leš. I uvek kada vidim tu kartu, uvek mi bude jasan raspad Jugoslavije, jasno zašto se Jugoslavija mora raspasti. I uvek sam dovodio u jako čvrstu vezu sudbine Jugoslavije i sudbine Evrope. Način na koji je funkcionisala Jugoslavija i na koji način je funkcionisala Evropa. Šta mogu da kažem? Do čega sam došao? Versaj je tvoja rana Evropa. Tvoja rana Evropa je Versaj. Maslik je kada bude tvoj lek, ali je možda i tvoja presuda. I te granice su me posjećale i na mrežu. Samo ne znam da li na mrežu za one unutra ili na mrežu za one spolja. I da li smo mi u toj mreži ili nismo. I da li treba da budemo u toj mreži ili ne. Isto tako posjećali smo i na nekakve dalijevske rešetke. Samo opet ne znam da li za rešetke, da li rešetke za one unutra ili rešetke za one spolja, za nekakvu paučiju koju plete ne znamo više ko. Ali ti si naša trauma Evropa. Mi smo hteli da budemo ti, da nas ti prihvatiš, da nas obgališ, da ti budeš naš novi svet. Ali ti nas nisi prihvatila. Mi smo strano telo. Ostali smo sami. I pitam se, da li smo zapravo u suštini težili tebi? Sad kad bolje razmišljam, ne znam. Bio sam u Zagrebu i video, to je Evropa. Zagreb je konstituisan, to je evropski grad. Šta god to značilo? Shvatio sam, šta god to značilo. Neobavezno dobro i neobavezno loše. Da, Beograd više podsjeća na Ameriku. I možda smo mi zapravo težili uvek ka Americi, a ne ka Evropi. Možda smo u Americi videli Evropu, a u tebi Evropu, Ameriku. I šta smo mi? Gde smo mi zapravo išli? I šta smo mi hteli? I da li je svako od nas raspolućen kao što je Srbija raspolućena? Ovako. Da li smo i mi raspolućeni onako kako je meni izgledalo raspolućeno ta tvoja vajmarska i ranjena Evropa sa mog geografskog atlasa iz 90-ih, spasena i osuđena Maastrichtom.